A kako se taj, jesi igra pravi basket američki ili po naški? Ma pravi naši. Naški? Na silu kurac, da, nema tu naški hođi. Ne, ono znaš kad daš koš. Ne, dok daješ koš tvoje. Bravo! Jedan dovoljno je, ne mora više. U dva pobjedi ga bre, šta, nek se malo pusti na zemlju i ja treniram. Pa kako preničeš? Prvo ti pa ja i onda... Ne, samo ovaj pravo. Daj! Teško, košovu ne idu. Bojkaš. Aj Mišo, to iz odbojke bre. Jedan. Aha. Da. 2-1. Da. 2-2. Nemoj da mi se rokneš tu. 3-2. Ajde, do 5. 3-2. Ajde mali, daj još 2 pa do kraja. Ko pobeđuje? Igor. Ko pobeđuje? 4-2. Neće mi muž, jebote, ima i milosti dosta. 4-2 je. To može nogama, a? Pet, 2.